Happy Monday! Happy Monday, Monday već gotov. Šta kažeš? Kuku me. Dođe tu, lepo se izdruži s nama, onda kao kuku mi ga mučimo. Želiš platu, ma nemoj. Sad i platu da dobiješ. Šta kažeš? Kuku me. Dođe tu, lepo se izdruži s nama, onda kao kuku mi ga mučimo. Happy Monday! Happy Monday, Monday već gotov. Idemo kući. Idemo, ja sada kažem, kao na, ima naš četiri, imamo četiri produkta, pa mi to kao baš super, baš sam štemer. Neću to da kažem. Imamo novu koleginicu, plavu šutimu. Je da, to je bolja varijanta. Crne, ali je plava, ne, tako da... Yeah. Ja sam riđa. Baš sam, iskreno planirala sam da se ofarbam u brinete, ali su mi koleginice zabranile, zato što im se sviđa ta ideja da imaju jednu plavu šutimu. Tako je, jedva smo dočekale plavu šutimu. Tako je. Najiskrenije, tako da ovo je prava poruka. Hvala. Za sve naše gledalce. Pa svaki ti mora da ima jednu plavuš. Realno. Ali u najpozitivnijem smislu. Čokoladice su ekstra. Ej, opalci! Samo da vidim. A ja mirim iza! Ako može jedna za mene! Može druže! Imamo belu čokoladu. Imamo mlečnu čokoladu. Ajde, ovo da mi neko pomjurne. Crnu. Da, sve su jako dobre. Danas je jedan jako uzbudljiv dan za mene. A zašto? Zato što mi je stigao moj sto i danas ćemo da ga montiramo, tako da ću ja da imam svoje mesto u ovoj kancelariji. Sigurno mi namešta iz IKEA. Ovo su neke sitnice koje su naručene i koje će pronaći svoje mesto u ovoj kancelariji. Vau! Wow. Jel to ono od 8. marta? Da. Ah, je! Ma, botanička baš tako za Valentine. Snimljeno je. Legenda, legenda, kako mislila da je uvelo. Pa dobro, ja. Stavi. Stavi gore, pa da. Sad nemoj da mi diraš to. Ne, Vale, nemoj. A vi visi. Pusti, pa to će hvala da se vidiš. Full kanc, već je akcija, nije ni pola deveta ponedeljak. E, prijatno, Ana. Vale kaže, sklanjaj, ne koristi. Action is on her mind, ona će to da skloni. Svi smo tu, probavamo raspored broj 1. Milice, you are our new art director, yeah! Disclaimer, samo se šalimo, čisto da ljudi koji su aplicirali za pozicije, se nešto, da ne bude neke zabu, ne bravo, znači, bukvalno iz dominacije. Mogu da ti platim da uradiš moj, ali molim te. Bukvalno iz dominacije, bravo, znači, brutalno je, stvarno je brutality, bravo. Moj bord. Lepo, lepo, šareni se sad. Bravo, Stef. Bravo. Stefane, na bodi. E, da vidim. Ispravi malo, povuci desnu stranu dole malo. Malo sad gore. Ajde. Da. Body. Zone! Uuuu!
Jeste sedmog. Dan zdravlja. Znači, vi jedete kolača, a Danilo je došao da vozi bajs. Pa sad vi vidite. Evo ga, rezist na 14. Tanka je linija od bajsa do kolača. Okreni. Done. Tutto finito. Yeah. Final words for this vlog. Ko će prvi? Ja ne znam, ja sam malo emotivna, meni je malo ovaj... Realno. Baš je bilo dobro. Da! Baš je bilo dobro. Ovo je baš bilo cute. Jeste, da! Kao neću da igra, da bi bilo dosta. Jedan zadnjih, da! No, veliko hvala Borislavi, veliko hvala Darku i celom timu. Broj jedan što smo omogućili da radimo ovo i broj dva, naravno, kolegama što su bili uz nas sve vreme, tako da stvarno, kogod sad uđe u kancelariju, mislim, realno ono preuživanje bukvalno, tako da uvijek ja da čekam da dođem. I onima koji nisu Fiscal Solutions gledali svoje vlogove, e, njima posebno hvala. Tako je, bravo. Meni ovo nije goodbye, ja sam te počela. Welcome! Tako da, ali u svakom slučaju, ja sam oduševljena kako sam dočekana pre svega i odmah ubačena u mašinu, ali sve pozitivno i baš se radujem našim ostalim projektima. Vale. Nedostaje će nam ovo snimanje. Oći tebi nedostaje ti editovanje, ali sad budi iskrena. Pa malo, pa da. Malo sam. Until next time. Until next time. Bye bye.